Ako želite kupiti jeftine igrice, posjetite link sajta koji će se naći u deskripciji. Pozdrav svima friendovi, i danas ću vam pokazati moje specifikacije računara, znači mog računara, ako vas zanima, evo pa vidite. Znači, i ako hoćete vaše da pogledate specifikacije, a ne znate, evo sada ćete i to naučiti. Znači, prvo što treba da idete kompjuter, onda System Properties, i ja sam sada našao procesor, RAM memoriju i koliko mi je bita. Sada kako da nađete grafičku, ima tamo neki programi da se skidaju, ali vam to ništa ne treba, samo idete Device Manager i idete Display Adapters. I evo je grafička ATI Radeon HD 2600 XT, znači to mi je grafička, a procesor mi je AMD Athlon Le 1640 2.60 GHz i RAM memorija je 4 GB, imao sam 2, ali sam dodao još 2, tako da znate, i 32 bita mi je operativni sistem. I to su moje specifikacije računara, vi napišite koje su vašu u komentaru. Znači, ja sam zadovoljan kompjuterom, on nije ni loš, mislim dobar je po meni, ali ne znam, može da stane PES, Counter Strike, GTA San Andreas i još neke igre, nisam isprobao. Može Rim Total War, to sam skidao pa sam ga obrisao, znači još neke tamo igrice mogu da stanu i da se igraju bez kočenja. Može i više, mislim 2014, 2015, ja mislim da može. I to su moje specifikacije računara. Ako vam se svidao video, lajkujte ga i subscribeujte se na kanal. A mi se vidimo do sljedećeg klipa, do tada pozdrav!